Čista reka, prelepa priroda, zabava, druženje i avantura. Sve su to razlozi zbog kojih su brojni planinari iz raznih gradova Srbije i ove godine u okviru akcije Grziju zagrljaj obišli divne predele Kučinskih planina. Cilj organizovanja ovakvih akcija je da se pešačke staze na Grziji i cijelom Južnom Kučaju popularizuju, kao i da sve veći broj ljudi posećuje paraćinsko izletište. Mogu da kažem da je ova naša, da kažemo, najveća aktivnost ove godine. Mi četvrti put organizujemo ovu manifestaciju koja se zove ovako lepo Grziju zagrljaj. Kao što vidite, danas imamo ovaj prelepi dan. Imamo više od 20 klubova iz cele Srbije koji su ovde prisutni i imamo između 250 i 300 planinara koji su učestvovali u akciji. Nekako je naša prva i neka najvažnija misija u stvari da očuvamo Grziju. Učesnici akcije krenuli su od planinarskog doma Đorđe Živković, usponom kroz šumu, prema Crnom vrhu i Kozjem rogu. Dužina staze je 15 km, a obišli smo dva vrha. Prvi vrh je bio Crni vrh na 667 metara nadmorske visine, drugi vrh je bio Kozji rog koji je na 682 metara nadmorske visine i Kozji rog je ispenjalo nekih 70 planinara. Nisu to neke velike visine, tako da je bilo onom, ajde da kažem, šetnja po prirodi. Došli smo da podržimo naše kolege iz Javorka. Ja sam obišao planinarsku stazu i mogu vam reći da su kolege iz Javorka jako lepo stazu spremile, jako lepo markirali, pokazali se kao fantastični domaćini. Vodiči jako dobro poznavao teren i neke istorijske podatke i geografske koje nama kad šetamo i kad planiniramo jako znače i volimo da ih čujemo. Staza je bila prilagođena što se kaže širokim narodnim planinarskim masama. Tu je bilo i planinara koji su u jačoj kondiciji, ali bilo naših starijih kolega koji su bez problema savladali, što je jako interesantno, jako nam je svima bilo drago, bilo je dosta dece. Iako su u svakom trenutku planinari mogli da odustanu od pešačenja i vrate se istim putem uz pomoć vodiča, staza nije bila previše zahtevna, tako da odustajanja nije bilo. Učesnici današnje akcije Grziju zagrljaj uživali su u prelepim predelima Kučinskih planina. Za emisiju Šestar sa Grze, Stefana Filipović.